žestoko se zamerila sa njom. Ana Korać otkrila je da je svoj jetrvi Dalili Dragojević najviše zamerila što je nju i njenog dečka Davida Dragojevića nazvala folirantima. Šuška se da je Ana jedna od potencijalnijih učesnika zadruge Trija, za učešće će joj navodno produkcija nedeljno plaćati po 3000 evra. Koraćeva je otkrila da njen ulazak u reality još nije preciziran, ali je dala do znanja da su joj Daliline reči neprijatno iznenadile. Pa naravno da sam joj zamerila to što me nazvala folirantom. Nije lepo od nje, ne znam šta se ona uvredila kada je nama to isto rekla, kaže Ana. Na pitanje kako će se po ulasku u reality postaviti prema Dejanu i Dalili, ona je otkrila. Fino i kulturno, naravno da će se pozdraviti sa svima, pa čak i sa njih dvoje, ispričala je Koraćeva, koja ne želi da u realitiju ima konflikt sa Dejanom i Dalilom. Ne znam iskreno šta da očekujem, pojma nemam šta ona razmišlja, pa ćemo vidjeti kako i šta će se desiti unutra, otkrila je Ana Korać. A mi čekamo da vidimo kako će se situacija odvijati